vežbe možemo da radimo ovih dana, šta možete raditi kod kuće, šta možete ako idete u fitness centar, fitness klub Bojana. Danas su sa nama devojke, dobro jutro, šta vi radite, a šta mi gledamo? Dobro jutro. Pa ovako, danas smo nam pripremili kombinaciju za ceo stomak, da angažujemo mišiće celog trbuha. Sa nama je tu i jedna mama koja će pokazati da može da se vežba, mlada mama, od skoro, jel? Tako da će pokazati da može se vežba kada hoćete u svim stanjima i da se dobro izgleda, da se zdravo osjeća. Mi ćemo lagano da krenemo, nju možete pogledati za lakše varijante nekih vežbi, prilagođenih, pa ćemo zajedno lagano gore, krećemo sa izdahom, pa druga noga, menjam. I još, samo polako. I radimo. Polako, nigde ne žurimo. Gore nam je izdah, želimo rukama da dodirnemo iznad glave podlogu, privlačimo koleno što možemo više grudima. Pa ćemo uraditi još 4 ponavljanja. I 3. Trudimo se da se podignemo do sedećeg. Naša koleginica Jasmina, ova naša mama, to će raditi samo u ležećem položaju. Još samo 2. I idemo posljednji put. Hop. Ajmo sad da sa obe noge malo da otežamo. Lakšu varijantu opet vidite kod naše mame, koja pokazuje kako to lepo može i kako to lepo ide kad se hoće. Još samo 4. I 3. Prihvatimo oba kolena. Još 2, osmeh, može i posljednje, jeste mi dobro? Ajmo dalje, ajmo da aktiviramo bočne mišiće stomaka, pa ćemo zajedno izdah na stranu i druga, odlično, i još. Osloni se u svoj lakat. Još samo 4 i 3, pa 2 i idemo posljednji put. Ajmo sada da se postavimo u položaj kolena pravi ugao, malo se odignemo u trupu, pa ćemo da treperimo rukama ka podu, povučemo glavu ka pupku, dišemo, povuci prste ka sebi, izvuci se. I još samo 8, diši, 7, 6, još 5, samo 4, pa 3, samo 2 i lagano završamo. Nama je to svima mnogo teško kada gledamo. Hvala vam, devojke.